pomogla nam je dosta iz razloga Grant što smo neku ideju koju smo hteli da sprovedemo, da provedemo u delo, znači da razvijamo ono za što smo hteli, da optimizujemo proces proizvodnje. A u kasnijoj fazi, odnosno još i u dubljivu razvoju, smo skontali da taj proizvod koji ćemo optimizovati naš proces možemo ponuditi i na tržištu. Tim ljudi koji radi u StarTechu, znači u Naledu i ekipa iz Philip Morrisa, stvarno su divni ljudi i mislim da sama administracija projekta, znači svakako treba uraditi neku papirologiju i pokazati šta smo radili. Sve je to digitalizovano i sve je na bazi maila, brzo teku informacije. I ako imamo neke nedoumice kako nešto da uradimo, pitamo ljudi, odmah dobijemo odgovor. Tako da, stvarno, ceo taj koncept je fenomenalan i stvarno za dobru preporuku svima. Pa poručio bi im da svoju viziju, odnosno svoju ideju koju imaju, guraju što više mogu, da čak i u prvom koraku, ako ne prođu da kažem, dobiju finansiranje, da ne odustaju od toga, nego da apliciraju ponovo za projekat. Inovacija i samo inovacija, da budemo faktički neki balkanski Izrael u ovom delu Evrope, tako da radimo neke nove stvari.